I da ste ljudi dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. U ovoj epizodi ćemo, ne znam šta ćemo raditi, a mislim da ćemo najverovatnije ići da lovimo nešto za jelo, pošto hrana nam je skoro niska. I pokazat ću vam kako se jede, kako se treba ispeći hranu i tako dalje. Evo da uzmem potrebne stvari pa krećemo odmah. Samo da vidim da li mi je ostalo malo irona od prošle epizode. Jeste, super, taman dva su mi. Drvo mi treba, tako je, da, drvo. I onda ću napraviti mač, da mogu lakše ubijati. Izvinite zbog lagovanja, lagujem i zbog toga što snimam ovim programom, pa zbog njega lagujem. To nisam rekao. Kako sad, ajde danas, ajde, tako je. Ajde sad, kopaj drva. Bože, kopaj drva, ja sam budala, baš sam seljak. Opet se izvinjavam zbog laga. Je, super, dobio sam achievement. Ajde. Izvinite zbog ovoga, vi ovo možete preskočiti pa kako završim. Sada ćemo ući unutra i napraviti mač da budemo jaki. Ajde, da je metal, ajde. Aha, uzeo sam ga. Evo, sada ću stavno ovako, prvo ću napraviti. Ne, zaboravim se, moramo prvo pretvoriti u daske. Sad mi trebaju štapići, ajde. Tako, evo su. Ne, za Iron Sword je drugačiji redoslijed, ostavit ćemo to tu. Stavit ćemo ovako i uzet ćemo Iron Sword. Sada smo dosta jači. I ovaj mač ima... Stanite samo da vidim za sekund. Ima 6 damage oduzima. I mnogo jači od ovog kamenog, a kamen ima samo 5. I sada idemo da nađemo nešto za jelo, pošto smo gladni mnogo. Ajde danas, nemoj da mi se smrkne, da ću se poslije devat sa zombijima. Šta mi je danas? Ponovo vam kažem, izvinite zbog laga, nisu se učitali isto čankovi. Moram sad da nađem prasiće ili kravi ili bilo šta, neke životinje. Može i kokoška. I super, ovdje imamo pećinu, to ćemo istražiti u nekoj sljedećoj epizodi. Možda čak i u ovoj, vidjet ćemo. Evo je kokoška, super. Sad ćemo ubiti. Koko, daj smijem da te ubijem. Smijem, hvala. Tako, daj mi meso i... Ja, našli smo jaja, pravit ćemo tortu. Ako ne znate, meni je sada još malo rođendan. Meni je rođendan 17. u petak, tačnije, a sada je ponedeljak, ne znam tačno koji. Nisam siguran, mislim da je 14. Ne, 13. Tako nešto, neću ovo sada smarati sa tim, nego hajde da nađemo još. Je super, imamo i ovdje pećine, sve ćemo to istražiti u sljedećoj epizodi ili čak i u ovoj, možda neki od njih. Ajde. Ja, super, možemo i uzeti ova drva. Htio sam da vam kažem, na ovom kanalu čisto biti, mogu dovesti nekog od svojih drugova. Mogu dovesti
Ne znam sad, vi ih ne poznajete, ali vidjet ćete sigurno. Uzet ću sad ovo drvo malo, pošto je crveno lepo. Na ovom kanalu će isto biti, snimat ću tutoriale za kuće, građevinu, Minecraftu i tako dalje, jer mislim da to najviše ljudi gleda, pa ako bi to htjeli, lajkujte ovaj video ili bilo šta. Opa, sada se okrenem. Ajde, cepaj. I vidite vi to, otišao sam u drvasač. Došao sam da preživljavam, a postao sam drvasač. Od gdje to ima, bože. Tako, drvo da stavimo. Skoči. Laguje. A i sada skupljam pare pa ću kupiti bolji komp. I onda mi neće lagovati. Isto snimat ću i GTA San Andreas zezanje po gradu ili sa prijateljima ako hoćete, mogu i multiplayer, to jest sam. Bit će tu možda, ali samo možda i GTA 5, jer nisam siguran da li ću biti u mogućnosti da ga snimam. I eto, to je to kratko obavještenje o tome šta će se dalje raditi na ovom kanalu. Ajde sad da pokušam da se vratim kući ako nisam zaboravio put. Gdje sad, tu je pećina, još jedna. Sve ćemo to istražiti u sljedećim epizodama, pošto neću sada da vas mučim sa tim, pošto znam da niko ne voli, to je dosadno istraživanje pećina, traženje rude i tako dalje. Samo da nađem kuću, izgubio sam se, da mi je kuća, Ajde, uzmem mač za svaki slučaj, možda se nađe nešto, neka kolka. Ali mi je tu kuća, mislim da jeste. Ja upao sam u cvijeće. Evo mi je kuća. Jao, kako laguje. Izvinite zbog toga, to je zbog snimanja. Evo mi je kuća. I sad ući ćemo nju. Otvori se. Ne ti. To. Sezame, otvori se. Vidite kako ja imam poslušna vrata. Vidite, to je prava stvar. Sada ću, pošto sam našao hranu, stavit ću da se peče. Vidite, ovo je kao živa piletina i to ću sada ispeći i dobit ću meso, pečenu piletinu koja je mnogo hranljivija i više butkica daje kada se pojede. I to će biti super za moj stomačić. Ajde sad. Sad ćemo da probamo kakav okus ima. Da ste ukusna. Lepi se za prsti, što se kaže. Ajde sad da uzmemo ovo. Izvinite što radim tako. Zbog toga što sam se malo prigladio pa me grlo me zaza. Ajde kokoško, ajde kokoško. Kako mi sparava pić, morat ću više peći napraviti. I isto ću raditi tutoriale sa redstoneom, kako praviti skrivene stepenice i tako dalje. Ja mislim da su to radili neki od youtubera, ali ja ću to ponovo raditi za slučaj da ne znate. Ajde sve to da spakujemo tu, pošto nam ne treba trenutno. Sada ćemo uzeti jedan pickaxe dobar. Ako bismo mogli. Samo ako bismo mogli. Vidjet ćemo. Ja da stikovi mi trebaju. Trebaju mi štapići. Tako. Ajde. Tako, ajde uđi mi. Tako. Uzet ćemo 2 štapića nam trebaju. Tako.
Iskoristit ćemo ovaj cobblestone ili blok kaldrme, kako hoćete. Sada ćemo to staviti na broj 2 da nam bude na drugom slatu. Ovo ćemo staviti gore, tako. I spremni smo da idemo dole. U pećini koju smo istražili u prošloj epizodi. Ako niste pogledali prošlu epizodu, odite na moj kanal pa će vam biti tu Minecraft preživljanje druga epizoda. Možda ću vam i staviti link u deskripciji, vidjet ću. Pošto ovdje nisam našao, da, postoji jedan dio koji nisam pretražio tamo. I sada bismo mogli da idemo da ga pogledamo. Eto ga tu zlato, ali nemam sad dobar kramp da ga pokupim. Šta dalje? Pokupit ću ovaj ugalj. Prepun sam uglja, mogu da ga prodajem. Imam na tone uglja. Nekako žao me da ga ostavim, kad ga vidim žao me da ga ne pokupim. Sigurno to i svakog od vas tako. Šta još da kažem? Obaveštenje sam nakon što će dalje biti u kanalu. Šerujte ovaj klip, subscribeujte se, lajkujte i tako dalje. Ako možemo postići neki malo bolji uspjeh, puno bi mi značilo. Ja sam tek počeo da snimam, tako da ne znam što da vam kažem. Ali sad ću, stanite samo da skočim da pokupim ovo. Opet ću poskoči da ti vidim oči, garava devojčice. Ajde, neću sad da pevam, ne znam da pevam. Jednoga zombi, mislim da je to zombi. Jao, creeperi. Baklje smo zaboravili. Odo ja časkom da uzmem pa kada... Ne, ajde, snimat ću. Mislio sam da preskočim, ali neću. Izvinite zbog toga što sam sad htio da preskočim. Idemo gore. Našli smo znači creepera. Ajde! Zašto mi lagoš? Ajde, penji se. Ajde, pojeo si piletine puno, ajde, penji se. Kako spor. Penji se. Ajde. Izvinite zbog ovoga. Nije trebalo se desi. Ajde, penji se. Ajde, vi preskočite ovu klipu ako nešto, pošto ne mogu ja preskakati. Tako. Evo, sad ću uzeti to. Daj mi baklje. Tako. Napravit ću još baklji, za slučaj da mi ne stane. Ovako. Tu stavimo. Ovdje. Uzet ćemo 4 baklje, pošto nema više štapića, ne mogu ići. Mrazi me. Ići ćemo sad dole da ubijemo onog creepera. Ajde danas. Ajde. Evo smo, sad ćemo tu ubiti onog creepera. Oni eksplodiraju tako da je moguće da ću umreti, ali ne verujem. Piletinu smo mogli da ponesemo, ali nema veze. Je super dispona se, možda i nije. Vidjet ću sada. Ovdje ima dosta zlata, to vidim. To mi se sviđa. Ohohoho. Evo ga. Eksplodirao je, ništa od toga. Htio sam da gubim, ali ništa od toga. Ajdemo dole da osvjetlimo sve ovo. Op, gdje si pošao?
shift i polako. Ali da sam upao u lavu, ja bi nagrabusio, što se kaže. Postoji jedan kanal od mog druga, zove se Cortex, i taj kanal je vrlo teško naći, tako da ne bih vam sad preporučio da ga tražite, pošto je vrlo teško naći. On snima LOL, League of Legends, ako ne znate, a mada svi znate. Moj drug zove se Mladen. Nemam više šta reći, idemo sad gore malo da vidimo. Ja ću između epizoda iskopati sve ono zlato, one rude dole, pa ću u sljedećoj epizodi vama to pokazati šta sam ja sve iskopao. Ajdemo sad gore. Ajde, penji se. Pa skoči, da ti vidim oči. Prava djevojčice. Neću da pevam, bre. Zašto pevaš Luko kad ne... Da, ja se, ako ne znate, zovem Luka. Ajde. Evo. Tako, napolje sigurno mrak. Jeste, mrak je, to nije dobro, mislim. Jeste, nije, kako za koga. Sada možemo da ubacimo ovdje ugalj. Tako. I uzmemo... neću peći kabelske. Greška. Stvari... neću peći. Zombi, uplašen. Izvinite ljudi što sam rekao opet zombi. Stvarno mi uplašio, srce mi je zaigralo. Šta još? Ajde ovo da prepakujem lepo. A da, sljedećoj ili tamo nekoj epizodi, pošto sad u ovoj epizodi ovo je samo kratko obaveštena epizoda, nije to toliko epizoda koja, kako da vam sad to objasnim, nije epizoda u kojoj ćemo nešto previše raditi, nego čisto obavešteno onako. U sljedećoj ili tamo nekoj ja ću ono dole sve iskopati rude. Možda ću napraviti neku malu farmicu, ali ne verujem. I u sljedećoj ili presljedećoj epizodi pravit ćemo kuću ispred. A poslije tamo nekih epizoda istraživat ćemo, pa ćemo naći selo, pa ćemo se tu možda neke avanture raditi. Ne znam, svašta nešto sam planirao, ali ne znam da li će se to ostvariti, ali mislim da hoće. Biće zanimljivo svakako. Igrat ću i po serverima, pokazivat ću vam, pošto za one koji imaju loši kompjuter, mislim nije kao ja, nego kao neko ko ima loši kompjuter, dobro rekao sam. Pokazivat ću servere za 1.7.2 najbolje, ali 100% provereno, IP adresu ću vam ostavljati. Isto ću praviti bazu na serverima, moj drug Mladen će isto, možda ću uzeti njegov klip, snimat ću možda njegovu bazu, mislim u kreativu, na serveru 1.8, da vidite kako on gradi. Mnogo lepo gradi, ja bih ga svakako pohvalio i svakako će biti nekih tutoriala, rekao sam vam to sve, da vas ne zadržava mnogo. Što se ovdje peče? Ništa. What the fuck?
Ništa se ne peče, a već gori. Dobro, neka gori. I to bi bilo to za ovu epizodu. I vidimo se u sledećoj. I ajde, ćao!